Uoči radova na obnovi Belegiške osnovne škole, učenici viših razreda u Belegišu novu školsku godinu započeli su u područnom odeljenju ove škole u Surduku. Pa radujem se što će škola biti renovirana i ne pada mi teško da ustajem tako rano. Jedva čekam da je renoviraju i da vidim kako će izgledati, a najteže mi je to samo buđenje. Ne pada mi teško što rano ostajem. Pa ovde je i sigurnije i bolje i lepše. U Surdučkoj osnovnoj školi za svega 48 časova uz pomoć osoblja i roditelja adaptirano je 6 prostorija kako bi učenici od 5. do 8. razreda iz Belegiša neometano i kvalitetno pratili nastavu. Pored toga, zamenjena je i stolarija. Adaptacija je zaista, što je veoma pohvalno, urađena bukvalno za 48 sati. Ovoj deci ništa apsolutno ne nedostaje, svako ima svoju učionicu. U zavisnosti od broja učenika u odeljenju gledali smo prostorije koje će dobiti, tako da svi imaju dovoljan komfor koji im je potreban. Preko zime im neće biti hladno, sve je maksimalno obezbeđeno. Učenici nižih razreda ne moraju da putuju do Surduka jer nastavu prate u lovačkom domu u Belegišu i dok se deca raduju novom izgledu škole, lokalna samouprava nastavlja sa ulaganjima u školstvo i školske objekte. U toku je javna nabavka za izvođenje za totalnu rekonstrukciju škole u Belegišu za koju je lokalna samouprava izdvojila 40 miliona dinara. I tako do završetka radova deca će ići u školu u Surduk, obezbeđen je prevoz u dve smene u pratnji nastavnika. Nakon što je u Belegišu sagrađen jedan od najsavremenijih vrtića, ovo sremsko selo, prema rečima nadležnih, dobit će i renoviranu i adaptiranu osnovnu školu.